Mi nemamo nikakve veze sa tim njihovom politikom, niti smo bili deo te kolonijalne zapadne hidre koja je harala svetom, koja je napravila ove veštačke granice i u Africi i u Aziji, bar dobrom delu, jednom delu Azije, uključujući Bliski istok. Zašto bi mi sada odjednom prihvatili da nosimo taj njihovu hipoteku, kad mi za to nismo odgovorni? Ni malo. I zašto bi mi bili uvučeni u sukob koji očigledno se rađa između tog političkog zapada i islama? Pogotovo što je islam u mnogo čemu, mi sad imamo mnogo više zajedničkog sa islamom nego što imamo sa zapadom, sa zapadnim hrišćanstvom, koje potpuno se otuđilo od svoje korene. Islam čuva svoje korene, čuva tradiciju, čuva svest o tome šta je čovek. I ako ništa drugo, oni ne veruju da je Isus Hristos Boži sin, ali veruju da će on da se vrati. I tu imamo sličnosti, dok što je rekao Abti Alaudinov, komandant odreda Ahmet, mi muslimani i vi pravoslavci zajedno čekamo povratak Isusa Hrista. I nas je i pozvao Kadirov i preko predsjednika Akademije nauka Čečenije, koji je ovde boravio u Beogradu radi promocije prevoda svoje knjige na srpski jezik. Ja sam bio u Ruskom domu, to sam slušao. Ja sam apsolutno za to i taj islam, naravno, mi da smo teli, mi da verujemo u islam i u Koran, mi bi postali muslimani, mi smo pravoslavci, ali imamo to zajedničko. E, sada, zašto onda, to je ono što isto loše, što mi ostajemo na tom takozvanom evropskom putu, što se širi taj maligni uticaj zapada, širi se kod nas, preko političke klase, sadašnje u Srbiji. Zašto da mi budemo uvučeni u taj bolesni poredak? Mi treba da budemo sa većinom čovečanstva, to je mesto gde mi pripadamo, i ta saradnja na toj vrednostnoj osnovi, gde mi zajedno sa svim narodima koji drže do svoje tradicije, ćemo da se borimo protiv tog malignog globalizma zapadnog i tog novog svetskog poretka koji pokušavaju da uspostave svuda i na svakom mestu na